Dobro jutro ljudi, dobro jutro, danas je sreda, rano jutro se, evo vidite, hranimo cicke ovdje u šupi, evo, dobijaju jogurt, salame, voda sveža, rano je jutro, kažem vam, mi smo poranili, moramo tako da radimo, danas će biti lep dan, topao, a evo mi smo došli, čeka nas ova cicka, i ovo mače, ima još neke cicke koje trebaju da dođu. Mac, mac! Mac! Evo ljudi, vidite, granula. Stavljamo ovdje novu platformu. Slabije se vidi možda, ali evo, to je tu. Evo je cicka, evo je ova cicka ide, najedina. Cicka! Ja, cicka! Evo vidite, vidite ljudi, evo i cicke su stigle, evo nas, evo vidite ove što jedu. Evo vidite. Evo je Julija. Julija. I crni panter cicka, uplašili su se, ima nekih kućića. Oni osmatraju šta je to sad. Ali nema šta da se plaše, ovo su dobre kuce. Odi Julija, dođi vama, dođi, kako je mirna Julija. Evo ga mačor, ovo je Julija. Evo ljudi, vidite, doručak se daje ovdje. Žućko je ogladnio mačak, dobro. Julija nam se sad ovdje izgubila, doći je i ona. Evo vidite. To je to. Julija! Mec! Julija! Odi Julija, dođi. Evo je Julija ide. Dođi Julija, ona imala je problem sa kucama. Evo, stigla je Julija na doručak. Na doručak je stigla Julija. E, to je to. Evo ljudi, oni jedu, vidite, sve tri cicke ovdje jedu, Dejan Čupart, podržite moj rad i Nadin, podržite nas, ko može neka nam ljudi pomaže malo, neka nam uplaćuje šta da vidimo šta ćemo sa hranom, treba mnogo hrane, sve skupo, vidite ovdje šta se dešava, cicke su tu oko nas, vidjeli ste sinoć brdo, oni cicki i tamo i vamo na sve strane, mnogo ima i mačića i svega i bit će ih. Tako da svaka pomoć financijska dobro bi nam došla. Šta da vam kažem ljudi, to je to, da vas pozdravim, idemo dalje. Nada nam je ovdje još danas, sutra, već za par dana ona ide. Ona mora da ide da radi 2 mjeseca u Njemačku, da gleda osobu, da bi imala sredstva, da bi mogla da ulaže ovdje u cicke, da se ovo hrani, imamo dugove, imamo svašta. Zaduženo u pet šopu u Valjevu, ugao, Sinđelićeve, Pantićeve ulice, veterinarija, pet šop, prodavnica. Ako neko želi na broj 101 Nada Plava, može da donira neka sredstva, da da deo hrane, granule, salame, ili da uplati, ili da otpiše deo duga. Sve bi nam dobro došlo, ljudi, ko ovo gleda, ko ovo prati. Ima takvih ovdje i u Valjevo, u Valjevu, znamo to. Ljubitelji domaćih ljubimaca, dakle, donirati neka sredstva, da li novčano, da li u hrani. Jer 2 mjeseca sada i treba hraniti, a 2 mjeseca tu nisam, idem da gledam stara lica u Njemačku, eto, da bi to poklopilo, ali
Molimo dobre ljude, ako bilo koliko mogu, na broj 101 za nadu da uplate bilo šta, značilo bi. Pet Shop veterinarija u Valjevu na uglu Pantićeve i Sinđelićeve ulice. Tu se može donirati sredstva ili u hrani ili novčani Mjeste, prilog. To je uzeto na odloženo plaćanje. Mi smo... Mi nemamo par. Tako je, znači to je uzeto na čekanje na 2 mjeseca. Dakle, deo hrane tu koji se mora uzimati, podizati i tako dalje. Eto, toliko ljudi što se toga tiče. Pratite ovo, zapratite, subscribeujte, širite, šerujte, lajkujte, delite. Drugim ljudima jači kanal, znači može se više pomoći. Ovim... Ne, Zanajla, pored su sam. Jest. Ono je Jovanović. Evo, ljudi, vidite. To vam je to. Podržite ovaj naš rad. Mi idemo dalje. Čekaju nas cicke. Ovdje ćemo malo da ostanemo da oni ovo pojedu. I tako dalje, i tako dalje. Hvala vam što ovo pratite. Neka ti uzmi ovu Jovanoviću, one vedu. Ima jutro svogu. Ima i za Belku. Iz škole sve, znaš. Ima puno, viš koliko ima, ima 2 kilo. Evo ljudi, vidite, ovo su ulične mace ovdje na ulici. Evo mi ih hranimo usput. To vam je to. Samo da vidite. Šta ko jedu tu sa vama? Zato moraš umešivati sve ono ispred šupa. Čuo, uvek to odeš duže. A uša Renko Lopov, došao i on. Uša Renko Lopov, došao i on. Ovo lopove, Šarenko. Ne, kada je posebno ovo za... A, stavi u kesu, pa uzet ću. Evo, vidite. Imaš jogurte za nomače? Ima jogurte. A? Ima. Imaš? Ima. Ako nema, to je kupno, ima. Ima jogurte. Ima malo... Stavio sam u frižder, malo mu dao i... Koliko ima? Pa ima 3/4 u čaši. Samo jedna čaša? Pa samo mu sipo, nije teo dede juče, ceo dan, kažem. Nije teo dede juče, zamisli. Ceo dan, tek sinoć malo jeo salame. Ja zvao Aco da vidim šta je, rekao da treba li da dođe. Nema jogurta. Nado, dosta je tu. Evo, ja sam jutro se oprala ovo i stavio još i čistu vodu, se oprala, ne? Ene, i ovo sam dola još čiste vode, ne? Zatvori čep, nije dobro. Krive čep. Evo da imaš ovdje. Evo, oprala jutro su 5 sati. Prostila veš, oprala veš, sve sam radila. Ljudi, idemo, došao nam je i bengalac, vidi. A, viš kako je, šta radi lavica? Sio kako otera debelog. No, evo ga. E, sio kako debelog otera. Vidi ti igra kako izudara ova lavica. E, Ćopa. Ćopa se čudi, debeli mačak još više. Našao se u čudu debeli mačak. Ćopa jak, doručak je dobio kao nikad. Salama je pola kila, to je pred odlazak u Nemačku. I Nada kaže, nemoj da mi bude gladan. Pogledajte šta je dobio Ćopa, čudi se i on. I on se čudi šta je sad ovo. Dobro pače, izuzetno. Debeli moj tigar je dobio batine, pobegao i bengalac od lavice. Tako da im nije lako. Samo ti priđi debeli. E, evo, ene. Ova mačka bela, lavica. Ene, gledaj. Idi, ene, kada, ene, gledaj šta, da viš šta je skočim sad. Bengalac se našao u čudu, došao zbog nas, naš. A ti debeli si dobio batine rano jutros. Evo, evo, hoći da ga bije. Evo, došao da je bije. Ne. Gledaj, da ja ne. A ne da na njemu tamo da priđemo, jer ona još ona čuva ovu teritoriju. A? Na što, plaši se ona, ima mačiće. Pa će ona skočiti na njega. Pa samo ona ako krene tamo, viš, ona je spremna da ga izudara kao nikad. Šta ko ga gleda? A, vidiš ti. Vidiš kako ovaj brani teritoriju, ovaj crni.
Ne. Pa njihova teritorija. Viš kako istera, ne, kako pobjelo še. A? Jed vidi. Neće Bengalac njega, Bengalac. I Čope. A? Čopa je ljudi smazao dorčak. Ona odleti meso. A on je ostao jedino. Ovaj žuto, beli. No. On je jedan siroče. No. Nema oko, znaš. Evo ga, došlo je. Pa onaj veliki što nema oko. Sa nema oko, evo ga, žuto beli. E, to je njeno. To je njeno. Evo ga, došlo je sad. To je njeno dedo. Znaš ona što srčano mokalo što je bila? Svićam se bila. E, ona je bila trudna. Trudna je bila i nije mogla sokoti i majkala je. Podrum. Da, gore. A on je sam ostao on, jedan. A on je od pre, nije on. Ona nije mogla sokoti uopšte. Ovi izbiše oči. Kad je vraćio? Posle ide treba nešto dođe. Lepo da zavise. I ja sad idem. Zavis, ja kupim gramo. E, kupuj pačetina ovaj 280 na Jarevsku. Najpastetnija. Koja? Pačetina. Od 280. Ja sad idem 30 kila da uplatim gde. Idem 30 kila sad od 30 kila da uplatim. Ja kupujem neke... Jedan mali Bengalac. Ajde, hajde. Hajde cicka, hajde cicka. Hajde bre. Hajde cicka ove. Hajde. Ne, daćemo im. Daj. Ajde cicka, hoće ove, posebno vidiš u te. Dobre. Hoće ona dede, nije ona problem. Hoće. A Bengalac jede. Jede Bengalac. Dobre, samo nek jedu. Mora ideš. Jede Bengalac. Dobro je. Malo se promijeni salama, vidiš. Evo je ova mala tu nado, evo ti ove belke. Ali dobro je, nema potrebe više, dobro je to. To je dobro, sve je dobro. Ni ciska. Ne, on je sit. Mac. Hoći. Njima treba jogurta dati. Imam jogurt otvoren da mu dam samo kad dođe vam. Da. Dobar, Nado, nemoj više. Jedan jogurt. Evo, vidite, ljudi. Jeo je dosta malo. Jeo je on pomalo, nek samo krene dede žabati. Jeo je dosta po terasu, znaš koliko je. Evo, vidite, ljudi, pogledajte. I jogurt, i granule, i salame, i sve živo. Sve smo im dali. Ostao je pirinač. Dali smo čak i previše ovde, vidite, one počinju da brljaju. Previše. Jutro se da to mnogo. Previše smo dali, ali aj sad. A ovo sve pokupno. Švedski sto. Švedski sto radimo, vidite.